Telefon je zazvonio u 2 sata i 41 minutu. U to doba noći, telefon nikad ne donosi dobre vesti. Nije morao da se javi. Znao je. Glas sa druge strane bio je miran. Previše miran. Njegov sin. 19 godina. Nekoliko sati ranije izašao je iz kuće i rekao: "Vraćam se brzo, tata." Nije se vratio. Rekli su mu da je u pitanju saobraćajna nesreća. Auto, mrak, navodno prevelika brzina. Nezvanično, svi u gradu su znali šta se zapravo desilo. Auto koji je udario njegovog sina pripadao je sinu čoveka koji se u tom gradu ne dira. Alkohol, bez dozvole, bez kočenja. Otac stoji pored bolničkog kreveta. Gleda lice koje više nikada neće otvoriti oči. Ne plače, ne viče, ne pita zašto. Samo izgovori jednu reč. Dobro. Svi su tada mislili isto. Ovaj čovjek će se osvetiti. Ali nisu znali da najgora osveta tek dolazi. Malo mesta. Svi znaju šta se desilo, ali niko ne priča. Ljudi prilaze s tišinom, spuštaju glave, šapuću jedno drugom. Strašno. Ali znaš kako je. Otac gleda sve to. Zna kako je. Zna ko je odgovoran. Ali i on zna da niko neće stati na njegovu stranu. Ubica nije došao. Poslao je venac. Otac ga ne sklanja. Neka svi vide. U tom gradu moćnici ne plaćaju kaznu. Laži su teške, ali se brzo šire. Svedoci se povlače. I sistem zatvara oči. Otac stoji sam pored groba. Ljudi prolaze, šapuću i gledaju u zemlju. Svi misle, čekat će osvetu. Ali on neće uraditi ono što svi očekuju. Otac pokušava svuda. Policija, tužilaštvo, opština, svuda isto. Radimo šta možemo. Ali ne mogu ništa. Dokumenta nestaju. Svedoci menjaju priče. Svaki korak napred pretvara se u zid koji ne može da probije. Sistem ga ignoriše. Ljudi ga mole: "Nemoj, sine, radi ovo za roditelje." Ali on zna da ako ćuti, njegov sin umire još jednom. Grad šapuće. Svi znaju ime ubice, ali se niko ne usuđuje da ga izgovori. Moćnici su budni. Sistem je budan. A pravda spava. Tad otac prvi put pomišlja: ako želim pravdu, morat ću je uzeti u svoje ruke. Nekoliko godina je prošlo od smrti njegovog sina. Otac se vraća u njegovu sobu. Sve je isto. Patike pored kreveta, jakna na stolici, stol prepun školskih papira i fotografija. U fioci pronalazi telefon koji policija nije mogla da otključa. Poruke, snimci, datumi i vreme koji se ne poklapaju sa zvaničnim izveštajem. Tad shvata: bratov ubica možda je slobodan, ali istina ne može da bude sakrivena. Otac sedi, gleda u zid. Misli: ako idem linijom krvi, gubim sve što mi je ostalo. Ako ćutim, gubim sina još jednom. Donosi odluku. Nije osvetu mislio na krv. Nije želeo da uništi ljude. Želeo je da istina izađe na videlo. Ovaj trenutak nije samo prelom. Ovo je trenutak kada sve što je do tada ćutao postaje njegovo oružje. Otac ne izlazi u javnost, ne viče, ne preti. Mesecima prikuplja sve. Dokumente koje je policija zagubila, poruke i snimke sa sinovog telefona
Imena ljudi koji su lagali, a koji su ćutali. Svaki datum i vreme koji se ne poklapaju. Svaki detalj stavlja u hronološki red. Bez komentara, bez emocija. Samo činjenice. Na godišnjicu sinove smrti otac objavljuje sve. Ne ide policiji, ne ide tužilaštvu. Objavljuje javno. Video, dokumenta, poruke, sve u nizu. Bez imena, bez pretnji. Samo datum i mesto. Grad eksplodira. Svi koji su ćutali sada moraju da se suoče. Ubica više ne izlazi iz kuće. Ljudi koji su sakrivali istinu gube poslove, prijatelje, reputaciju. Otac ne slavi, ne viče, pobedio sam. Samo stoji pored sina i šapuće. Nisam te osvetio, ali nisam dozvolio da te ubiju još jednom. Tiha osveta, bez krvi, bez eksplozija, samo istina i cena koju oni koji su lagali plaćaju. Grad je promenjen. Ljudi koji su nekada ćutali sada izbjegavaju poglede drugih. Oni koji su skrivali istinu gube poverenje, autoritet, svaku iluziju moći. Otac stoji na mestu gde je sin sahranjen. Pogled mu obuhvata sve uspomene. Bicikl u dvorištu, omiljenu kapu, sinovu sobu. Ne osjeća pobedu, ne osjeća osvetu. Ono što osjeća je mir. Duboko, tiho, ali nepokolebljivo. Nije promenio svet, ali je promenio način na koji istina funkcioniše. Oni koji su mislili da mogu da zataškaju stvar, sada žive u senci. Svaki šapat, svaki pogled, svaka laž koju su pričali, vraća im se. Otac se okreće i šapne. Sin je miran, a oni sada znaju kako je to kad istina dođe. I dok život teče dalje, ostaje lekcija. Najveća snaga nije u oružju, nije u besu. Najveća snaga je u istini koju niko ne može sakriti.